volim klopu, jelo i hranu, kiselu, ljutu, slatku i slanu. Jedem po noći, jedem po danu, u restoranu i u svom stanu. Mogu da smršam, ako baš hoću, da živim samo, oho, o svežem voću, da cedim grejpfrut danju i noću, al neću, čuvam u noću. Mogu da smršam, ako baš hoću, da živim samo, oho, o svežem voću, da cedim grejpfrut danju i noću, al neću, čuvam u noću. Kažu mi neki, to je sramota, zar ti je jelo svrha života? Al nikom ne dam ja da me smota, znam da debljina je lepota. Mogu da smršam, ako baš hoću, da živim samo, oho, o svežem voću, da cedim grejpfrut danju i noću, al neću, čuvam u noću. Mogu da smršam, ako baš hoću, da živim samo, oho, o svežem voću, da cedim grejpfrut danju i noću, al neću, čuvam u noću. Dobar dan. Dobar dan. Ovo je poklon, ovo je spotić, je tako? E, sve je kontra. Uglavnom je sve kontra. U tom spotu, a ovo što peva, peva, dosta nadahnuto peva i bevo je i prestojem trenutku baš da peva tako veselo. Ali šalim, sad ovaj, dobrodošli, nastavljamo priču pre svega o zdravlju. Kako se dopada ovo montaža? Bolje vas našao. Pa nije sve kontra, ovo je dobro. Nije. Dopada mi se. Zaista, zato što suštinski ljudi mogu da jedu sve ovo što ste... Sve baš? Pa sve. Skoro sve. Sve. Manje ili više. Ali samo pitanje je... Pa pitanje je malo satnice, pitanje je kombinacije i pitanje je naravno odluke šta ćemo uraditi sa našim životom i zdravljem. Kažu podaci u stvari, ja sam čitao i možda bolje vi o tome da pričate, šta smo se uradili u 2016. godini i kakvi su planovi u 2017. pardon, 20.000 ljudi, tako je prošlo centar. Pa jeste, mi smo preventivni centar i bavimo se, kažem, imamo u službi, smo nekog budućeg zdravlja svakog čoveka. Nama je cilj da imamo što više zdravih ljudi, mladih i dece, naravno da radimo neku raznu diagnostiku. Suočavamo se još uvek kao što smo to radili i 2003. i 2005. i 2007. da nam veći broj naših pacijenata čine ljudi koji već imaju neku bolest i onda se najprije pozabavimo tim stanjem, dakle da li je dijabetes, da li je neka hipertenzija. Dijabetes je gledanje, da? Ima dosta i dijabetesa, ima dosta obolelih od kancera, ima obolelih. Generalno, metabolički sindrom je naravno jedan vodeći faktor rizika za srčane bolesti, a danas je i tu gojaznost jedan dominantan faktor. I to naročito gojaznost i dece. Ja sam imala slučaj jedne devojčice koja ima 9 godina i 110 kilograma. To se desilo pre neki dan. Dakle, jedan vrlo ozbiljan problem sa kojim se mi suočavamo svaki dan. Kako je došlo do tog problema? Šta kažu roditelji? Znate kako, konkretno u ovom slučaju devojčica je počela da dobija u težini negde pred školu, dakle oko 6-7 godina. I tada je promenila neke navike zato što je bila u predškolskoj ustanovi nekoj gde je kompletno prešla na tu neku fast food, na kesice, što mi kažemo kesice nam život znače. Dakle, šta god je u toj kesici, ona je odbijala više da ima neki zdrav doručak, da ima neki obrok. Prešla je na slatkiše neumereno zato što je imala prilike i da sama kupuje. Tako da je jedno po jedno, jedno vodilo drugom, drugo trećim. Tako da je, evo recimo konkretno, ona je završila sa prilike i roditelji. Znate kako, ne znaju svi roditelji
baš sve o svemu, jer se zaista reklamira nešto kao zdravo. Ne možete baš sve znati. Završila je recimo sa uzimanjem skoro litar slatko gaziranog pića. Dakle, to je dovoljno da jednu odraslu osobu unakazi, a kamoli jedno dete od 9 godina, 10. Ja mislim da bi trebalo da se uključite u ovaj program, da pitate i da se konsultujete sa doktorkom Giffing, da iskoristite šansu evo, koju smo pružili danas ovde. Dosta teško se nalazimo i dosta velike pauze pravimo ovom našem druženju, ali opravdano je tako. Pa jeste, ja sam sad išla, bila sam odsutna, bila sam i na jednoj sjajnoj, ajde kažemo, radionici. Ja bih to rekla da je jedan izvanredan simpozijum kardiološki gde su se pojavile zaista vrhunska kardiološka imena. I ono što je interesantno, izuzetno veliki broj mladog sveta koji je imao svoje prezentacije, prezentovao radove, što je velika stvar jer je zadovoljstvo videti jednog mladog čovjeka, asistenta ili na putu ka asistenturi, kome je profesor ustupio svoje mesto da bi održao jedno inspirativno predavanje zaista. Tako da sam tu imala prilike da razgovaram sa dosta kardiologa i stručnjaka. Imala sam ja svoju prezentaciju. I bukvalno se svakog meseca tako nešto dešava i onda naravno moram da odvojim vreme da posetim svojim pacijentima i u Sarajevu i u Novom Sadu i u Zagrebu i tako dalje. Tako da je teško se nalazimo, ali naći ćemo vreme. Uvijek ćemo naći vreme i to je strašno važno. Ako niste vi tu, onda su vaši saradnici u liku i delu vrsnih hirurga koji su tu bili, je li tako, i drugih saradnika koji su sve viđeni i genetičari i kardiolozari. Tako je. Imamo veliki broj kolega sa endokrinologije. Sarađujemo sa izuzetno velikim brojem ginekologa, obzirom da radimo, kako ja kažem, pripremu za pripremu. Dakle, nije uopšte nikakva tajna da je danas taj neki stepen, ja neću reći 100% steriliteta, da je prisutan u velikoj populaciji. Međutim, danas, za razliku od pre 20 godina, te neke veštačke oplodnje su masovna pojava. Zaista, nešto se tu promenilo, hormoni su se promenili, promenile su se i navike, naravno, u ishrani, u životu, stres i tako dalje. Tako da, svi parovi koji se pripremaju za da li će to biti inseminacija ili veštačka oplodnja dolaze u naš centar i jedna stabilna regulacija hormona koja se napravi putem zdrave ishrane, generalno prevencije, suplementativne terapije itd. vrlo lako dovodi kasnije u tim klinikama za ginekološkim klinikama dovodi lako do oplodnje i trudnoće. Sve ide lakše. Pa zapravo da, zato što naravno sada tu je u ekspanziji problem sa štitnom žlezdom, u ekspanziji problem je i broj dva problema, da posle ne zaboravimo nedostatak vitamina D, što ste mi pričali, i ponovit ćemo globalni problem, bez obzira da li su ljudi na ekvatoru ili su na severnom polu, ne znamo zašto ili znamo. Ima dosta tu teorija i jedna od tih teorija jeste da mi genetski zapravo jako vitamina D ima u hrani. To je klasičan jedan provitamin od koga nastaje vitamin koji je zapravo hormon, da ne zbunjujemo dalje ljude, je duga priča. Ima ga u hrani, neophodan je za život, neophodan je za više od 300 funkcija u telu i mi ga imamo u manjku. Dakle, preporuka je da se ipak u obliku suplementa koristi i naravno važno je znati koja je doza, dakle trebalo bi uraditi laboratorijsku pretragu. Upravo to. Dakle, ne treba znati kako, ne treba to ništa od ovoga što budemo danas pričali na svoju ruku. Postoje, pomenuli smo, i to je jako važno da se zna, vrsne stručnjake iz različitih oblasti medicine, specijaliste, tako je, koji znaju o čemu pričaju i postoje decenija naučnog istraživanja i rada, ovo je istraživački posao pre svega. Ajde sad vi, izvolite. Dobar dan, poštovanje. Pozdravljam vašu gošću u studiju, izuzetnu doktorku i vas kao voditelja. I vaše gledalce sve, naravno, koji vas prate. Odakle vi zovete? Doktorku Giffing sam upoznala na jednom skupu pre jedno dve godine u Kolačevom univerzitetu i vrlo sam lepo popričala sa njom. Ja bih imala dva pitanja. Kako ona gleda kao stručnjak na tematiku koju doktor Pilgut objašnjava po pitanju ishrane? Drugo pitanje je da li neko koji ima operaciju vezanih creva
može da dođe do poremećaja metabolizma, dolaska viška kilograma. I treće pitanje, koliko su stručnjaci koji su vezani za ishranu, a automatski za druge oblasti iz medicine, u toku da mogu da deluju na ljude koji propagiraju GMO hranu i uopšte ovu lošu ishranu koja je surogat materijalne zarade, a ne zdrave ishrane? Hvala najlepše. Evo, ja ću odgovoriti najprije na ovo poslednje pitanje, jer sam bila i na jednom skupu u Skoplju, gde sam bila u jednom panelu, mi smo razgovarali o modernoj ishrani i bila sam prisutna kad je jedna naučnica, genetičarka, očigledno vrlo popularna, ja zaista, ona iz Makedonije, tako da ne poznajem baš njihove stručnjake, ali vidim da je ona i svetski predavač i doktor nauka i još jedan doktorat ima i treće nešto i tako dalje, gde je ona na tom skupu izjavila da je danas manje više sve nekako GMO, da smo mi okruženi time. I izgovorila je rečenicu, dakle ja sam bila pored nje, tako da sam je vrlo dobro čula, izgovorila je, pa šta to kome smeta, evo pogledajte, nismo se pretvorili u bubašvabe. Dakle, malo se neprijatno iznenadila, jer to nisam očekivala niti takvu raspravu, niti izjavu. Dakle, odmah mogu da kažem, ne postoji teoretska šansa da se bilo ko od stručnjaka ko se ozbiljno bavi nekakvom ishranom ili prehrambenom tehnologijom ili da se izbori protiv toga. Dakle, tu je danas, jeste jedna borba, ali ja mislim da mi čak i nemamo uopšte, ne znamo sve podatke. Dakle, ono što ja znam pouzdano, dakle, na još jednom skupu na kome sam bila, gde su bili tehnolozi, gde su bili neki razni uvoznici nekakvih aditiva za hranu, lepkova za hranu i tako dalje, ja sam tu čula nezvanično da mi nemamo, da mi najveći deo hrane koju mi imamo je GMO. Ovde? Da. Sad, koliko je to istina, ja se time zaista ne bojim, malo je to problematično. Što se tiče dr. Feelgood, on je moj kolega anestezijolog, znamo se, drugari smo dugi niz godina. Ono što ja cenim kod njega je njegov nevjerovatno veliki trud da se približi deci i da bukvalno decu davi svojim neprekidnim dobrim pričama. Dakle, nemojte deco jesti slatkiše, nemojte deco ovo, nemojte ono. Njega deca izuzetno vole. Imamo neke vrlo slične stavove. On ima neke malo koji se razlikuju. On je neko ko animira decu da se posvete malo više svom zdravlju, svojim vežbama, dakle da budu aktivna. Naša deca su totalno neaktivna. Mislim da je zaista neko takav potreban. I očigledno jako nadaren i vredan u tom smislu da je i popularan među decom, gde god, u koje god mesto da ode, od njega traže autograme. Bukvalno mislim da tako neko treba taj svoj dar da usmeri upravo u tom nekom smislu. Tako da je ono što nas definitivno tu negde razdvaja, to što je on posvećen isključivo toj nekoj priči. Mi se bavimo diagnostikom, terapijom, radimo genetski skrining, radimo razne diagnostičke, biohemijske procedure i tako dalje. Tako da, mislim, mi imamo klinički rad, oni imate jedan prosvet, ajde tako da kažem. I to je eto ta neka priča koja se odnosi na njega. I srednje pitanje je bilo broj dva, problem vezanih creva. Da, e sad ovako, što je, dakle, ne postoji ni jedna jedina osoba na ovoj planeti koja ne može da uđe u problematiku metaboličkog sindroma. Dakle, svi možemo to da na ovaj ili onaj način iskusimo. Dakle, svi se mogu razboleti i od hipertenzije, svi mogu dobiti te neke masnoće koje su te visceralne masti, koje su opasne. Dakle, ono što kažu imate masnu jetru, to je već opasno. Svi mogu da dobiju povišen holesterol, trigliceride. Tako da, da kažem, svi smo u nekoj vrsti rizika za to. I sada moramo neke stvari da ponovimo, zarad onih koji su možda po prvi put sa nama u ovoj postavci. Dakle, doktorka Ana Giffing, jedan put sam dobio sugestiju da ponovim češće koje...
Da, ova lepa dama ovde, ja moram to da kažem, da ste pleni i pameću, ali boga mi i izgledom, i svaka čast na tome. Evo, ja javno vam dajem kompliment. Hvala vam puno. I to je zaista tako, to možete i sami da vidite. I sad ću i tu negde lebdi i pitanje. Dakle, ulazite u ovu priču kao anesteziolog, ali ste se zaista zdušno bacili na tu neku vrstu istraživanja. Pa, i ulazite u tu priču i sad šta ste uradili svima nama? Ali mislim globalno ste uradili, ili barem regionalno ovde kada je ovaj pojas ovde. Ne postoji radnja, ne postoji više mesto, ni na internetu, ni u prodavnicama, ni u svesti ljudi koji ne zna šta je to, ili barem na slučaju šta je to hrono. Pa vidite u pekarama hrono hleb, pa vidite hrono kifle, pa hrono paprikaš, pa hrono svašta hrono. Hrono sladoled. Hrono sladoled, dakle svašta nešto da, se... Po tom etiketom, jer počelo je to da sad uzima neko obličje koje vama nikako ne može da prija, a pogotovo pojava plagijata koji nikako ne mogu da budu zamene za onu pravu ideju. Ajmo sada kako je dolazio do ideje, da bismo došli do ovog nastavka te priče, boga mi, 2016. i kako su pravili za 2017. Jer gledamo ovde, sad je neverovatno bezobrazan, nevaljao i žuri. Nešto nije u redu, da. Nešto se pomerilo u tom smislu. Ajmo samo da uđemo u tu priču. Ja sam godinama radila u bolnicama kao anestezijolog i odlučila sam da izađem iz tog posla, tako da sam 2003. godine započela neki svoj put ka preventivnoj medicini. 2006. godine sam polagala jedan veliki evropski ispit za preventivnu medicinu. To mi je bilo izuzetno naporno jedan period. To sam u Austriji završila. I tadašnji moj mentor je bio Nemac iz Stuttgarta, čuveno evropsko ime iz oblasti menopauze. Tako da sam se negde u tim godinama posvetila malo više, da kažem, celokupnoj medicini. Ta preventivna medicina nije ni malo jednostavna priča, tako da je tu se odnosi priča i na dečiji uzrast, na trudnice, tu se odnosi cela priča i na odrasle i starije osobe. Dakle, tako sam krenula polako da radim na tome i naravno jedan segment cele te preventivne medicine jeste ishrana. Ja nisam nutricionista, ali sam se definitivno posvetila maksimalno proučavanju i biohemije, fiziologije i patologije i patofiziologije. Osmislila sam i patentirala taj program hrono ishrane Dr. Giffing. To je krenulo 2007. godine da se primenjuje. I definitivno za neko kratko vreme, za godinu dana, taj program je imao neverovatno veliki broj pristalica. U ovoj praksi sada, koliko mi imamo statističku obradu podataka u Beogradu od 2009. godine, 85.000 ljudi je samo dijagnostikovano kroz naše te dijagnostičke procedure, a postoje centri, imamo 12 centara u celom regionu i jedan je u Cirihu, koji u istom tom smislu na isti način funkcionišu i primenjuju neke takve principe koji su bitni da bi usmerili ljude ka nekoj pravoj putanji. Umeđu vremenu se ja sad više bavim menopauzom i nekim hormonskim terapijama. Međutim, opasno je, definitivno je opasno ovo trenutno sada. Prešli smo u neku drugu krajnost, tako da je sve veći broj ljudi izuzetno je ušao u tu neku materiju i počeo da širi neke poluinformacije ili dezinformacije. Tako da uopšte nije naivno ako jednom dijabetičaru neko ko je kompletno nestručan, neko daje savete. Imala sam prilike da mi je došao jedan pacijent koji je ozbiljno pothranjen. Dakle, iz nekog razloga, mislim, zdravstvenog, koji je na osnovu sugestije svoje prijateljice primenjivao osnovna pravila programa i zaista se unakazio. Dakle, ja moram reći da to ni malo nije jednostavno. To je jedna priča iza koje stoji jedan tim ljudi koji zaista ozbiljno vodi računa o celoj situaciji. Nije isto davati savjet jednoj trudnici koja nema nikakve zdravstvene probleme ili nekoj trudnici koja ima jedan dovoljno zdravstveni problem. Tako da ova šala o hrono sladoledu i tako dalje, dakle dokle postoji hrono hleb, dokle postoji cijela ta priča, to nije strašno. Međutim, ja isto
jako lepa priča, čuvena moja pacijentkinja koja dolazi i kaže: doktorka, ja sam toliko srećna zbog vas, vidim da imate toliko restorana, da imate toliko proizvoda, ja sve što vidim, da god piše Hrono, ja odmah to znam. Da... Onda to zapravo nije tako. I mi sarađujemo, dajemo formulacije i dajemo, naši tehnolozi prehrambeni daju bukvalno formulu za neku vrstu proizvoda koja se proizvede u nekakvoj, recimo, radimo sa frikomom, radimo sa fruktusom, i gde god piše onaj mali potpis Dara Giffing, to je to. Gde god piše Hrono, bez tog potpisa, to nije to. Sad ćemo napraviti tačku zapeticu, da napravimo malo, ne mogu kažem pauzu, ali da čujemo ko želi se uključiti u priču. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Želim samo da pozdravim doktorku i hvala što postoji i što neko postoji takav da nas nečemu nauči. Hvala vam najlepše, ja se trudim. Prijatno. Godinama. Nisam pitao dakle zovete, ali neću ni da pitam. Zato što više niste tu. Godinama radimo ovakav kompliment. Evo, pa, znate šta, znate... samo da vam kažem. Vi ste svesni. Ovo je živa emisija. Prenosi BN televizija direktno za globalno gleda u celom svetu. Nova televizija Crna Gora. Naša televizija, naravno, ovde domaćin iz Beograda. U ovom trenutku svi potpuno uživo ide ovaj program. I sad svako može da se javi i da kaže neku svoju impresiju. Znači, ovde smo potpuno, nikada nikoga nismo pozvali da kažemo: ajde, ti kaži to i to. Dakle, potpuno smo demokratski i potpuno smo otvoreni. I kada se ovako nešto dogodi... Pa ne, ovo je lepo, zaista hvala. Ja, od kad sam počela da se bavim ovim poslom, ja najpre smatram da to je jedan edukativni posao. Dakle, taj neki klinički deo naše prakse, mi to radimo, ja o tome neću ni da pričam uopšte, jer to je neka stvar medicinske prirode. Ali ova neka edukacija koju mi je školovanje ljudi, to je izuzetno bitno, jer mi dan danas nailazimo u praksi na ekstremna neznanja. Ja moram reći, zaista mi izuzetno žao. I neki stručnjaka koji bi trebalo da znaju više, ja opet kažem, ne bave se svi istom problematikom, pa nemaju iste interesovanje. Ali nekako prevencija je zaista osnov. Ako Amerikanci su došli do zaključka da se 13 puta više novca danas troši za lečenje nego što se troši za prevenciju, pa možete misliti koliko onda mi koji nemamo mnogo takve prevencije. Dakle, Amerika ipak naprednije u odnosu na nas. Moram da napravim jednu paralelu. Dakle, ne, neću sada. Napravit ću paralelu posle vas, odnosno vas. Izvolite. Halo? Halo. Čekamo uključenje. Izvolite. Izvolite. Pozdravljam vas. Pozdravljam doktorku Nadu i veoma sam zadovoljna što sam čula da je anesteziolog. Ana Giffing. Gospođa Ana Giffing. Znam nešto, ja sam upoznata i posebno, ali nisam čula da je radila kao anesteziolog. Aha. Zato što su oni veoma stručni, a skrajnuti su bili. I htela bih da je pitam šta misli o ovim silnim reklamama, kuvarima i ne znam čim, što uče našu decu šta trebaju da jedu. Jer su sve neodgovorniji, dajemo svoje lekove drugome, dajemo savete sa interneta i ne znam šta, što nije u redu, a to čak i od zdravstvenih radnika može da se vidi. Ranije deca nisu bila tako maljava, nisu bila gojazna. Uvek govorimo deci, a mi stariji, šta nam Bog da. Dobro. Želim vam sreću u radu i borite se da održimo ovu naciju ako može. Hvala puno na uključenju, u svakom slučaju. Hvala, hvala, naravno. Vjerojatno je lapsus bio, ali... Da, ba, ne, mislim, dobro. Dobro, doktorka Ana Giffing, Nada, slučajno, vjerojatno. To je jedan, ja sam malo čas spomenula taj neki problem i steriliteta. Kod mene u praksi, ja makar svaki dan vidim po jednu, dve devojke ili mlade žene koje imaju sindrom policističnih jajnika. To je pandemijska pojava. A šta to znači? To je jedan poremećaj. Pa evo, ja ću ovako vrlo kratko reći. Amerikanka jedna, Felicia Gersh, je rekao da smatra
i to je bilo sad na kongresu u Americi prošle godine u maju na Floridi, da smatra da 25% populacije ženske ima tu problematiku. To je problematika kada jajnici, hajde tako da kažem, ne funkcionišu kako treba i gde u visokom procentu se može pojaviti, ajde da ne kažem sterilitet, nego otežan proces to se zove koncepcije, dakle, zatrudnjavanja. Može se tretirati i neophodno je da se tretira. Smatra se da je jedan od vodećih razloga nastanka upotreba plastike, zato što oni čuveni BPA o kojima pričamo, bisfenoli, se kompetitivno vezuju za receptore gde bi trebao estrogen da se vezuje. Tako da devojčice, naročito ako iz nekakvih plastičnih boca piju slatka gazirana pića, i što je vrlo česta pojava naravno, neverovatno sa velikom brzinom ti neki bisfenoli ubacuju u sadržaj i već od druge, treće, četvrte, pete godine kreće već ta blokada tih receptora i te devojke su maljavije, imaju to što akne. Tako je. Tako je. Tako da je, naravno, mnogi su danas gojazni, ja kažem, deca su tu u najvećem problemu. A ovo što ste pitali, ja čak i ne pratim toliko koliko se daju razni savjeti. Vrlo su retki savjeti koji se daju deci, a da su zaista zdravi. I pretpostavljam da i dalje nema to nekog velikog uticaja. Jer ako se to sistemski ne reši, ako to i Ministarstvo zdravlja i prosvete ne reše, to neće rešiti ni roditelji ni pojedinci. Sada vi, izvolite, halo. Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje vašem halo. Gostu i vama. Mada, izvinjam se, ali ne poznajem gospođu ili gospođicu. Sada ćemo kao kompliment. Pa imam kompliment, nažalost. Kažete? Nama su ovakvi stručnjaci danas potrebni. Ja moram da kažem, nažalost. Jer ovakvi stručnjaci nama nisu potrebni. Ajde da se vratimo 30 godina unazad, a ne u dalju prošlost. Pa opet, znači, moramo da krenemo na početak. U kom nama nisu potrebni način ishrane. Mi smo, nažalost, u svakom pogledu, u svakom polju, sve ono što ne valja iz te, uslovno rečeno, zapadne kulture usvojili. Nas i našu djecu, djeca su vrlo podložno uticaju, bombardovali Coca-Colom, Pepsi i ne znam svim tim gaziranim i prah sokovima i ne znam čemu. Moja generacija porasla na soku od višnje, od borovnice, od onog što se u kući spremi. I to je bez aditiva bilo. Ali dobro, sad sve to novo vrijeme nosi svoje probleme i dobiti. Međutim, eto, ja dozvolim sebi da kažem da smo mi skloni da usvojimo ono što ne valja na brzinu. To je tačno. Recimo, dakle zovete? Iz Beograda. Iz Beograda zovete. E pa sad nas treba neko da uči, ako dozvolite da nastavim. Da, dajte samo još malo, zato što imamo jako malo vremena. Skratit ću. Znači, sad nas treba neko da nauči, da dođe iz tenisa, recimo, kako se slanina pravi, da je škodljivije slanina nego ulje, ovo, ja ne znam na što više liči. Sad to smo pričali. To je destilirano, ja ne znam koliko puta, to više i ne liči na zejtin ili ulje, kako god zvali. Shvatili smo, draga gospođo, shvatili smo poentu, hvala vam puno. Hvala vama zaista puno, ali sad da ne vrtimo istu priču u krug. Dakle, znamo sve te dileme koje su bile i zbog čega je to do toga dolazilo. Znate, kad krene industrija šećera, onda oni ne biraju sredstvo da plasiraju tu svoju robu maksimalno, a ne vode računa. Čak se menjaju neki standardi, čuo sam da je u Americi to pomereno malo. Sad se sve promenilo. Ja sam na ovom kongresu kardiologa imala prezentaciju o jednoj, zaista jednoj velikoj prevari koja se desila negde od 50. do 70. godina prošlog veka, kada su bukvalno kompanije kao što je Nestle, onda kompanija koja je američki rafinisani šećer, Coca-Cola i tako dalje, su finansirali objavljivanje takozvane istorije nutricije. Dakle, onda možete misliti šta je tu moglo da bude, a ja tačno znam šta je sve objavljeno.
Drugo, pojava interneta, koliko god ima nekih prednosti, ima neverovatnu manu. Ta mana se zove doktor Google. Ja zaista apelujem na sve da ne pitaju doktor Google-a za razne stvari, jer će pročitati razne gluposti. Ja moram da kažem da stižu pitanja i ovde na ovu spravu. I jedno od pitanja je šta možemo deci da dajemo za užine, pod pitanje šta je to konkretno. Najkonkretnije je da neka prepodnevna užina, zavisi od uzrasta, opet i tu negde, recimo, zaista neka bude školsko dete. Ulazak u tinejdž. Pa dobro, dakle to je neka... 12-13 godina, deca po nekom pravilu, ako imaju dobar doručak, ne moraju da imaju užinu. Da, i onda mogu da ručaju u jedan sat i onda će imati kvalitetan ručak. I popodne je jedna voćka, dakle jedna vrsta voćke, da li će to biti jedna jabuka ili će biti tri jagode, ali to neće biti sigurno neki gazirani sok ili neki sok sa nekim aditivima i tako dalje. To neće sigurno biti neka štangla nekakvih keksa i tako dalje, jer je voće u tom nekom uzrastu kvalitetno sa svojim vlaknima, sa svojim nekim mineralima i tako dalje, da ne kažem baš samo vitaminima, zato što povrće tu nekako je kod mene na prvom mestu. Kad je manje dete, može da ima dve užine, dakle da ima prepodnevnu užinu koja bi bila recimo nekakav ugljeni hidrat, dakle da će biti neki sendvič ili će biti neka, opet kažem, ima izuzetno veliki broj izbora i kod nas na našem sajtu se mnogo toga može pronaći. Mi smo objavili knjigu koja se zove Moj prvi zalogaj, gde je bukvalno biblija ishrane dece, dakle i nisu samo kuvarski recepti, nego je priča o kvalitetu namirnica. Imamo opet nekog pored telefona. Hajte vi! Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Nažalost, kasno sam se uključila u emisiju koja me iz mnogo razloga interesuje, ali hoću nešto da kažem što je moj utisak generalno, da na ovoj televiziji doktorku sam pažljivo jedno vreme slušala, ne mogu da stvorim utisak, ali ako bih okrenula kanal i ako bi na drugoj televiziji bio neki drugi nutricionista, on bi pričao sasvim drugu priču. Mislim da te stvari, da se različiti kriterijumi prikazuju na televiziji, da stvaraju najveću zabunu među nama. Drugo, šećeraši ili ljudi sa pritiskom vrlo teško dolaze do lekara. Od lekara dobijaju minimalne savete što se tiče ishrane i prepušteni su sami sebi. A čula sam za ovu krono dijetu, ali cifre da bi se ušlo u taj proces, cifre nisu naročito niske za Srbiju koja ima 25,5% ljudi koji žive na granici siromaštva. Pa sva ta priča, znate, o ishrani ovakvoj ili onakvoj kvalitetnoj, o kojoj ljudi koji su navikli da žive dobro znaju, kako doktorka da da savet, kako da je primeni roditelj koji ima takva primanja da ne može ni da preživi. Hvala vama na uključenju, u svakom slučaju, na vašem uglu. Ovo je odlično, zaista i pitanje i komentar. Dakle, Institut za ekonomske nauke je radio dva puta. Dakle, su rađene studije. Primjena zdrave ishrane je jeftinija 17-32% od standardne uobičajene ishrane. Poenta je da mi samo ne kupujemo ono što nije zdravo. Dakle, mi ništa novo ne ubacujemo u hranu. Dakle, ako se pogledaju tačno cene, i to će uskoro na našem sajtu biti objavljeno, bukvalno matematički prikaz cele te priče. Dakle, jedna je priča ako će dete da pojede kajganu i sendvič kod kuće, a druga je priča ako će kupovati kesice koje čega po školi, što inače rade, i ako kupuju neke flaširane neka pića, sokovi i tako dalje, a druga je priča ako ponesu sa sobom vodu i neki isto sendvičić. Tako da je već puno puta na tu temu bilo priče
I stalno se ponavlja, a što se tiče ove priče o nutricionistima, ja ponavljam da ja nisam nutricionista, ja se bavim preventivnom medicinom i fiziologijom i biohemijom i patofiziologijom. I ono o čemu ja govorim je priča o fiziologiji. Dakle, nije naučena priča o dijetologiji koja se danas primenjuje. U pravu ste i svi su u pravu koji kažu da danas ne mogu da dobiju prave savete o ishrani i najčešće i u otpusnim listama će pisati dat je savet higijensko-dijetetski i onda ljudi to čitaju, ovi pišu, ovi čitaju i niko na kraju ne zna šta je to u pitanju jer ta materija nije dovoljno poznata, niti se stvarno radi na tome. Kako komentarišete, znam da čekate, sačekajte, molim vas, samo trenutak. Kako komentarišete, u jednom trenutku se dogodilo da su ukinute savjetovalište za dijabetičare širom Srbije. Bilo ih je, pa ih nije bilo. Onda kad smo pitali, šta sad kaže, pa nema ukinuti. Ne, sad je udruženje dijabetičara, dakle sad su ljudi koji su oboleli od dijabetisa, bukvalno prisiljeni da vode sami o sebi računa i da unutar, ja recimo držim predavanje u raznim udruženjima. A znamo da nema vas, to je nekad... Pa kažem, ne znam kakva je politika, zaista. Verovatno je izuzetno veliki broj ljudi dolazi na jednog lekara, na jednog nutricionistu. Ljudi nemaju vremena ako ima 80 pregleda u toku dana, pa ne može da... Sad smo došli do odgovora na vaše pitanje, draga gospođo, od malo pre. Dakle, onda se tu događaju različite gostovanja različitih, ovo je popularno, stručnjaka, koji onda pričaju koje šta, a tako moram da kažem. Vidite, kad je dr. Ana Giffing u pitanju, tu svedoče i rezultati koji su evidentni i to je ta razlika. Ajmo sada vi. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav za doktorku Veliki. Ja imam samo jedno pitanje. Da? A baš apropo priče o stranim tim medijima i američke propagande. Da li je možda pročitala knjigu Antonija Williama, Medicinski mediji, i šta misli o tome? Ne, ja nisam tu literaturu imala prilike da čitam, zaista vrlo interesantno i to ću da svakako pogledam. Mene je privukla pažnju knjiga koja je objavljena 70. godina od strane John Yatkina, jednog čuvenog britanskog naučnika. Da, čula sam, da. Koji je 95. godine umro osramoćen i nepriznat od najšire stručne javnosti zato što je objavio nešto što nije odgovaralo industriji velikoj američkoj. Dakle, to znam pouzdano. I tu je zatim William Dafty koji je pisao... Ima mnogo ljudi koji su se od 50. godina prošlog veka borili protiv ovoga što ja sad pričam i dalje. Dakle, vrtimo neke priče. I završimo sad ovu emisiju. Vi ćete vrlo brzo negdje vidjeti i čuti opet neku staru stvar koja je već prežvakana, dakle, i koja bi trebala da se zaboravi, ali ne, ona se stalno otkopava iznova, tako da je mnogo manji broj ljudi koji se aktivno bori protiv ove nove, da kažem, te takozvane Western diet, to se tako i zove. Nama u Beograd dolazi 1. jula na moj poziv čuveni jedan Amerikanac, on je profesor na Univerzitetu u San Francisco, on je dr. Robert Lustig koji priča upravo o tome. On zaista je čovjek koji, neću sad ni da ponavljam deo njegovog predavanja, ali koji izađe na televiziju, možete pogledati na YouTube, njegovo ima preko 7 miliona, 8 miliona. Robert Lustig, tako je, koji izađe i kaže sugar is crap. I on vrlo, ovako da kažem, nema dlake na jeziku, pa onda pomene neku vrlo poznatu. 1. jula dolazi u Beograd. Ja mislim da mi možemo da organizujemo neku celu tu priču. 1. jul je, on dolazi čak i dan ranije, tako da je, a 1. jula je predavanje u Radisson Blu će da bude. Makar na pola sata. Možemo da, naravno, da napravimo. To je sada tu, aktivno se sad radi ta organizacija. Bilo bi zaista korisno, pre svega, ne interesantno, korisno. Pa korisno, zato što se on obraća i publici koja je i stručna javnost. Evo i naši će da pitaju, mi ćemo da objavimo to da blagovremeno na medijima i odnosno na mrežama da se pripreme gledalci. To je velika stvar. Ja kažem, kogod je zainteresovan, neka pogleda na YouTube-u, neka ukuca
Robert Plastik, piše se Lustig i neka pogleda njegov predavanje. Kažete vi ovako, profesore, ima jedna televizija koja se bavi zarad dobra naroda ovakvim temama, nemaju para da vam plate intervju, ja znam da tamo u Americi to popularna pojava, da se plati intervju, mi ne možemo to, ali možemo da mu budemo zaista jedan prozor u naš svet, da on pogleda kroz taj prozor, da čuje naše ljude, da čuje, da vidi, konačno ne može baš mnogo, ali da čuje može, pa onda bi mogli da nekako iskoristimo to njegovo ogromno znanje, pa da prenesemo malo našim ljudima. Naravno. I interesantno bi bilo da čujemo šta oni tamo u Americi to rade, kako to rade. Jer ne mogu svi da uđu u Radisson Blu pa da to na licu mesta čuju i dožive. Ajte sada vi. Imamo još, sad ću vam reći, 7 minuta otprilike. Pa ajde još vi, pa ćemo tu negde i da završimo sa tim uključenjima za danas. Samo sam htjela doktorku da pitam. Obično, mislim, svi što daju neke preporuke za dijetu, kažu da, da ne treba so. Ja imam izuzetno nizak pritisak. Ja sam se porodila sa 80 sa 40. Tako da, mislim, i kad padne vazdušni pritisak, ja sam, mislim, ono to. Ono, meni je lekar, kardiolog, stavljao šećer u vodi da bi popila. I sad ja pitam doktorku. Oni svi daju dijete koji ima visok pritisak. A nikad niko nije spomenuo za ljude koji imaju nizak pritisak. Ja imam i tahikardiju radi toga. I pitam sad doktorku za nas koji imamo nizak pritisak, šta bi ona na to rekla. I pitala bi je za liposukcijsku istražu šta misli, mislim, o tome. Mislim, jer to je bukvalno gladovanje. Ceo dan ništa ne jedete, oni vam daju neke kesice, neki prašak. Mislim, ne znam, njeno mišljenje generalno o tome i da ponovi o čoveku koji će da dođe 1. jula. Pozdrav, velike. Samo trenutak, jel mogu da vam ponudim jednu nagodbu? Kažete. Da se menjamo. Ja vama da dam malo moj visok pritisak za pola vašeg niskog. Jao, znate šta, ja imam toliko veliku muku s tim niskim pritiskom. Šalim se, ajde da naduzimo vreme, imamo još 5 minuta. Odlično, čini mi se, postavljeno pitanje. Pa jeste. Ili tako, jedna zabluda je u pitanju? Pa ja nisam protivnik soli. Dakle, i opet kažem, kad su ja dijeta, ni jedna dijeta nije uspešna dijeta. Dijete prepisujemo, moji nutricionisti, samo kad postoji problem gicht, bubrežna insuficijencija, neka specijalna vrsta kancera, neko oboljenje koje zahteva dijetu. Dakle, dijeta, nama je to ružan izraz na zapadu kad kažemo diet, to znači ishrana. Dakle, ishrana mora da bude raznovrsna, umerena, nikakva oskudevanja, nikakva gladovanja, nikakve zamene za neke obroke. Potpuno, dakle, sve se pokazalo neuspešnim. Mi moramo promeniti neke naše navike i moramo imati... To nema veze više s dijetom. Da, što se tiče niskog pritiska, najnormalnija ishrana, umerene količine kafe, ja moram reći da trenutno povećanje pritiska nakon uzimanja kafe je kratkotrajno, onda dolazi još veći pad, tako da su te oscilacije neminovne. A regularna upotreba soli, dakle, ni neslano, ni preslano, to je nešto umereno. Što se tiče Amerikanca, Robert Lastik se zove, 1. jula dolazi u Beograd i držeći predavanje i bit će još neki stručnjaci, kardiolozi, gde ćemo napraviti jedan mali seminar između 11 i 16 časova u Radisson Blu hotelu. I imat ćemo uskoro sve objavljeno na sajtu. A ja vam predlažem da ga posle toga vodimo u Vetrenjaču, u Pančevo. Tamo imaju Karađorđeva olike. Pune kajmaka! Ja moram to da kažem. Ne možete da verite kako to dobro izgleda. Ali to je nešto sada po defaultu, kad ste vi u pitanju, nekako ne spojivo. Pa treba voditi računa o kombinacijama. Pokovano, svinjetina, a još kajmak. To jako teško pada, to se teško vari. I krumpirići sa strane. To se teško vari. Dakle, nije nemoguće to pojesti, ali se teško vari. Ma moguće je. Doktor Kogivin. Znam da neko može da pojede. Izvinite, počnem da i odlujem ja ovdje. Moguće pojesti. Znate, naš narod ima jednu kombinaciju, sad moramo malo još za kraj samo da pojasnimo. Znate, kad dođete u kafanu i dođe konobar i kaže, šta imate? Kaže, imamo pekarski sa svinjskim. Znate, to omiljena razonoda. I onda, naravno, da tu retko ko odoli. Ajmo sad malo to samo da pojasnimo. Vi kažete i osnovni neki postulati u neka 3 minuta. Pa, evo, vrlo jednostavno. Dakle, nemojmo, niko ne treba da preskače doručak. To je jedna velika greška. Čuvena jutarnja kafa nije
prva, nije prvi napitak, nego je napitak koji treba da se uzima posle doručka. Ne treba u toku dana uzimati grickalice, jer je to neprekidna aktivacija svih naših enzima, hormona i to je problem. Hrono je vreme. Tako je i treba imati odgovarajuću satnicu, dakle neka doručak bude od 8-9 sati ujutru, otprilike. Ručak neki je između 13 i 15. I ako mi neko kaže da ne može da se organizuje, to apsolutno neću da čujem, jer se tu radi o jednom životnom principu. Dakle, niko nikoga ne može da organizuje, sem on samog sebe. I dakle, neka popodnevna užina bi bila ko voli voćkicu, ko voli slatkiš, oko 5-6 sati popodne. Ne treba kasno imati večernji obrok, on treba da bude lagan i treba praviti dobre kombinacije, dakle ne kombino. Kako sednemo u restoran, tako dobijemo prvo korpicu sa hlebom, a onda kako poručimo neke ćevape, mi ćemo svakako dobiti pomfrit. Dakle, to je tradicija jedna koja je napravila ovde velike probleme. Dakle, ako jedemo ćevape, ne ješćemo samo salatu, ne treba nam zaista ništa drugo. Sada kažem ovako, mi koji smo na nogama, sve nekako lakše možemo da izvedemo i da se, trebalo bi da znamo da to poštujemo. Postoje ljudi kojima je nekako sudbina uskratila tu mogućnost. To su ljudi koji imaju u svakom smislu posebne potrebe, ali su te neke svoje posebne potrebe napravili na taj način od sebe heroje, pa su onda oni vrhunski sportisti sa invaliditetom. I sad hoću to da kažem. Pogledajte samo, ovo je sad najava emisije koja će ići večeras na BN televiziji, sutra na našoj premijerno, dakle, priča o Laslu Šuranjiju, višestrukom svetskom šampionu u streljaštvu, čovjeku koji je osvojio zlatne medalje na olimpijadi u Riju i tako dalje, tako dalje. Bio je gost i nama je posebno drago da smo ga ugostili. Kad budete pogledali i kad budete videli kroz šta je sve prošao i šta bi dao da može da se posveti samo ovako jednoj promjeni filozofije, verujte mi da biste veoma našli dobre motive da sve ovo čemu danas pričamo sprovedete u delo i da bi rekli biste onda, Bože, hvala ti što mogu to da uradim na obe noge. Dakle, ja sad predlažem da pogledamo broj 7 kratko, to je najava za večeras, dakle, priča o Laslu Šuranjiju. Da li znate gde ste sve bili? U kojim sve zemljama? Pa ja ne. Ne, toliko toga ste proputovali. Mislim, nije to sad količinski toliko puno zemalja, jer mi jako često se vraćamo na isto mesto. Znači, svetski kupovi se tradicionalno organizuju u određenim gradovima gde je to dobro urađeno i pristupačno i po pravilima. Tako da se mi vrlo često vraćamo, ali i onda tako neke izlete u neke zemlje gde se jako retko odlazi, ja to ponekad i zaboravljam. Bilo je to jednom, tako i na američkoj ambasadi su me tako ispitivali, ja sam se mogao zakunem da ja nisam bio u Slovačkoj. Međutim, oni u pasošu gledaju i tu je kako niste bili, a ja sam mogao da se zakunem da nikad nisam bio. Koliko imate ove mogućnosti da malo i obiđete grad u kome se nalazite, u kome su ta takmičenja? Pa jako malo, to će vam svaki vrhunski sportista će vam reći da mi to tamo idemo zbog takmičenja. Uglavnom to bude jedan dan, možda. I Riju smo jedan dan imali. Pre nego što smo se vratili, malo smo obišli. Isto tako je bilo u Londonu. Jedan dan smo obišli na manjim takmičenjima, čak nemamo ni taj jedan dan. Ovako nam prave to vreme. Šta sada kažem? Evo, ja sam teo da upravo pogledamo ovo da bismo shvatili dok možemo da iz drugog ugla, evo nekog ugla ljudi koji su mobilni, koji nisu vezani za kolica, da iskoristimo tu šansu koju nam je Bog dao i kaže ajde sada da nekako malo sam učimo za dobrobit sobstveno zdravlje. To mora svaki pojedinac da uradi. Dakle, to niko za njega ne može da uradi. I zaista ne prihvatam neku alternativu. Ako mi kažu pa ja to ne znam, ja to ne mogu i ne mogu da se organizujem, tako to ne. Ne postoji baš mi briga. Ne. Dr. Gifing, hvala vam zaista.
Od srca nadam se da ćemo se vidjeti i pre tog 1. jula, a onda posebno za obećanje. Vaše. A vama šta da kažem? Dakle, hvala što ste bili danas sa nama. Prijetno.